Od juče, gospodine Cvetkoviću, vaše istureno odeljenje u Rasnici je bogatije za još dobar broj naslova, ako se ne varam 150 novih knjiga. Pa evo da kažemo, kako je došlo do toga? Ovako, to je jedan jako human gest naše vojske. Ne znam iz kojih razloga i šta je to pobudilo u njima, eto, to interesovanje za našu školu. Verujem da svojim radom i zalaganjem smo privukli pažnju mnogih institucija, pa i vojske, a kasnije sam čuo da je to jedna grupa ljudi koja želi da pomogne školama i učenicima tamo gde imaju neke svoje jedinice, baze. I u našem selu Rasnica nalazi se baza naše vojske i oni su odlučili, eto, da poklone knjige. To je, oni su sami donosili knjige, kupovali, tako da je još veći značaj toj humanoj akciji. Hteli su da uruče to lično deci i nastavnicima, mi smo im to omogućili. Kao najbolji momenat za to je, eto, zajednički smo odredili Dan Svetog Save. Učenici su pripremili priredbu tog dana, oni su došli, podelili deci knjige, družili se sa njima i, eto, na opšte zadovoljstvo svih njih, mi smo dobili, tačnije učenici u selu Rasnica su dobili još 150 naslova sa nekim obećanjem da će se ta akcija i dalje i druženje nastaviti i u sledećem periodu. Ja im se izuzetno zahvaljujem, to je jedan dobar primer prakse druženja i saradnje između škola i vojske Srbije. Evo prilike da iskoristimo da kažemo i to, s obzirom da su pred vama brojni planovi škole jako dobro u kadrovskom i tehničkom smislu opremljena, ali vi nastavljate i dalje. Apliciralo se za sredstva iz IPA fondova, o čemu se zapravo radi? Vidite, poučeni pređašnjim prošlogodišnjim projektom i učešćem u projektu prekogranične saradnje, gde smo u potpunosti renovirali školu istorenu ugodavanju u Gnjilanu. Mi smo nastavili sa tim i ove godine zajedno sa opštinom smo aplicirali ponovo projektom uređivanja centralne škole, gde nameravamo da promenimo celokupnu stolariju u školi, što bi doprinelo energetskoj efikasnosti i uštedi energije, koja je i te kako danas aktuelna. Zatim, u okviru tog projekta planiramo i modernizaciju svih učionica, uvođenjem nove informacione tehnologije, opremanjem svih učionica sa projektorom i laptopom, čime bi se nastava mnogome napredila. Učenici bi mogli mnogo brže da dolaze do podataka, a i bilo bi olakšanje kod prilikom prezentacije određenog gradiva nastavnicima. U okviru tog projekta takođe smo planirali i završetak uređenja ograda školskog dvorišta, kao i sređivanje dela fiskulturne sale, gde nameravamo da u kasnijem periodu i napravimo teretanu, odnosno fitness salu, gde bi učenici mogli da vežbaju, a što da ne i nastavno osoblje. Vrednost projekta? Vrednost projekta je blizu 200.000 eura. Pred vama je zimski raspust. Škola, naravno, odmarat će učenici, ali će se raditi za potrebe onih učenika koji smatruju da treba da se malo dopuni znanje, ili tako, ima određenih programa i nastave. A vidite, samo bih hteo da podsjetim širu javnost, a i sve nastavnike, odmor je za učenike. Svi odmori tokom godine su za učenike, nastavnici ne idu na odmor, zna se kad koriste odmor, za vreme letnjeg raspusta i zna se koliko. Mi smo sad hteli da iskoristimo deo zimskog raspusta, da se stavimo na raspolaganje deci, svoj deci koja su zainteresovana, da nadoknade ono propušteno, da dođu do nekih novih saznanja i obogate već
njihovo znanje za period takmičenja koji nam dolazi. Takođe, da učenike 8. razreda, ako žele da vrše pripremu za polaganje završnog ispita, da im sve to omogućimo na jedan lagan način, bez opterećenja, jer hoću da napomenem da mi imamo veliki problem u organizaciji tih dodatnih i dopunskih nastava, kao i slobodnih aktivnosti, upravo zbog broja časova koji imaju učenici, pogotovo u višim razredima, a takođe i u nižim razredima. Cilj nam je to, jednostavno da malo u opuštenijoj atmosferi, kad imamo malo više vremena, i učenici i mi, da se nađemo njima na usluzi, a i roditeljima da kasnije ne plaćaju dodatne časove, nema potrebe za tim, da im pružimo to zadovoljstvo da mogu da nadomeste svoje znanje, ako žele, i imaju potrebe za tim. S obzirom da u tom periodu imamo dosta tih aktivnosti, oko sređivanja administracije, odeljenska veća, nastavničko veće, bit ćemo u školi, to posle tih aktivnosti, održat ćemo te časove. Raspored je već urađen, istaknut je na oglasnoj tabli, nalazi se, ako već nije, naći će se na sajtu škole, tako da će i roditelji i učenici imati tačno uvid u vreme kad se održava nastavna jedinica, ko to drži, šta se radi, i mogu da dođu. Smatram da je to nešto dobro i smatram da će imati efekta. Takođe, Đački parlament će održati humanitarnu žurku u okviru zajedničkog projekta Humanost na delu sa Tigar Tiresom, koja već godinama smo u nekom projektu zajedno sa našim najvećim privatnim subjektom u gradu, Tigar Tiresom, koji nam svim sredstvima pomože. Eto, nam prilike da barem se malo na neki način budemo partnerima u nekom projektu sa njima, da i mi nešto možemo da uradimo, i to su učenici, odnosno Đački parlament naše škole, prepoznao i žele da organizuju humanitarnu žurku, a novac koji će biti prikupljen, on će biti namenjen starijim osobama, eto da vidimo da način da im opremenimo prostor koji oni provode deo dana, a ako ima novca, namera je da, eto, čuli smo, ne znam, možda je nešto i promenjeno, moram u toku današnjeg dana i sutrašnjeg da vidim sa učenicima da li je to još uvek aktuelno, da pomognemo jednoj baki koja nema novac za resiver i ne može da gleda TV.